done. Un show di desktop da cupi in zigare, un moral snap. Io e Kuglu, o uglu kraj kase, dočeka me osmeh, osmeh njen. Kako ste pita i kusur mi daje, dok pakuje cigare, ja vidim da joj oči sjaje. I samo na ten ruke nam se taknu, dok novac uzme, a onda izmaknu. Mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši snivi. Mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši snivi. Zborimo tu i šutke se gledamo kraj kase u uglu. A onda drugi, ma drugi na red dođu i naših par minuta brzo prođu. Mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Pa mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Ma mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Dobrodošli u Ludu noć. Da pomogneš ovde. Dakle, moram da vam kažem nešto. Dok ste pevali ovu pesmu, nakon na samom početku pesme, prilazi nam Đorđe David i kaže Marku i meni i Mari dok stojimo, da vi znate kakav je ovo hit bio. A bio je hit jer je zapravo istiniti događaj. Pa jeste, da, sticajem okolnosti, stvarno to se na neki način zaista dogodilo, ne baš potpuno tako kao u pesmi, ali... Ali bila je jedna tako, lepa da. Prodavačica u jednom drugstoru koji se tek otvorio i to gde? Pa te tamo, to je 70. su to godine, to je mislim 79. godina, prvi dragster u Beogradu, znači prva prodavnica koja radi celu noć, mi to do tada u Beogradu nismo videli. Mi u stvari do tada nismo videli uopšte samoposlugu, nismo znali šta su to samoposluge, tek su se tad pojavile samoposluge u Beogradu i prva koja je radila celu noć, to je bio taj beogradski dragster. I on je bio interesantan zbog toga što ako niste znali šta da radite u kasnu noć, ako vam se nije spavalo, ako ste volili muziku, ako ste imali dugu kosu i bili ono dete cveća ili već nekakav hipik, da, e onda biste otišli u dragstor da popijete recimo pivo neko, čak ako niste imali para, ni to nije bilo važno. Tako, da, bravo. Da. I to su bile neka druga vremena.
i ova sada su lepa na svoj način, a vi ste ova vremena iskoristili da nekako pređete iz muzičara u književnike. Iako ste i pisali i ranije, sada ste se tome posvetili. Pa dobro, ja sam studirao žurnalistiku, ali nije to neka moja... Pa pustite da vam komplimentiram. Da, ambicija da, ja to sticam okolnosti pored tih silnih pesama koje sam napisao. Eto, stigao sam da uradim i neke dve knjige, eto sada ovako u malo poznijim godinama, kad već imam više vremena. I dobro, kad ste spomenuli to, onda ste mi dali šlagvort, znači, ok, Presvući ću se je moja zadnja pesma koju sam objavio i napisao, a u stvari tako se zove i ta knjiga koja je meni sad vrlo aktuelna i koju promovišem tako, evo, i u vašoj emisiji. Hvala vam. Hvala vam najlepše što ste nam ulepšali ovu emisiju. Hvala vam. Srđan Marjanović. Hvala vam, izvolite, možete tu.